E? Ej. Kaj, imate engleski? Ne, hodam. Hodaš? A di hodaš? Ba, mislio sam markirat, Dobro, prerano. možeš mi to reći, neću te tužit. A hoćeš da odem u zbornicu javit da ti nije dobro? Ne, okej sam ja s neopravdanim. Opa, ti si takav lik. A kaj, ličim ti na učenika generacije. Viš, mogu bi i ja markirat danas. Zašto? Mislim, tek ti je drugi tjedan, pa ne znam. Aha. Da, meni je samo stalo do tvoje budućnosti. Dobro, a kaj radiš ovaj petak? Petak? Imam dogovor već, jebi ga. Ali ako hoćeš, možemo se naći neki drugi dan. Dobro, ništa, onda te zovem neki drugi dan. Cool. Ćao. Ajde.